Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Dobro večer, dragi naši gledalci. Dobrodošli na još jedan praznik ljubavi. Šta to stalno izvlači i seća me? Zlato moje, kada smo se prvi put poljubili, vi i ja. Slučajni svedoci naše ljubavi, dok odgusava sad. Poruke na zidu, pune nežnosti, ovaj stan. Kad mi istekne vreme, početak. Da li prepoznajete ovu lepoticu? Zašto stalno dolazi pre spavanja, zlatom obojen dan? Odbačena odjeća kraj kreveta, ti i ja. Zraci sunca znoj na tvojim leđima i u očima sja. Sveća što dogoreva nad srećima, tužan kraj. Kad mi istekne početak. Dragi naši gledalci, dobroveče. Ako neko od vas ovog trenutka još uvek ima dilemu, pa razmišlja ko je ova pevačica, ko je ova prelepa devojka,
O čemu se ovde radi? Ja ću vam reći da uopšte pored mene ne stoji nikakva pevačica. Tačno je da je lepa, tačno da je pretalentovana, ali pored mene stoji Dragana Mićalović, naša glumica, mogu reći najperspektivnija glumica. I mnogo mi je drago što si se osmelila i uveličila ovu našu emisiju ovom divnom pesmom. Dobrodošla, Dragana, u našu emisiju Nikad nije kasno. E, vidiš da nikad nije kasno. Nikad nije kasno. Moram reći, dok si pevala ovu pesmu, nešto gledam, slušam i te reči koje su predivne, pune ljubavi, pune nekog zaveta ljubavnog. I onda nešto razmišljam, koliko znam, ti još nisi udata, je li tako? Ne. Pazite sad ovako. I meni je sad palo na pamet, recimo, kad se ti jednog dana budeš udavala, mislim da si već zrela za udaju, ostvarila si karijeru, prelepa si, divna si osoba, svi te cene. I ja sad nešto razmišljam, recimo, u jednom trenutku sam se osetio kako bi to lepo bilo, recimo, ti na svojoj svadbi i ovako zamišljam tebe i tog jednog lepog momka, ozbiljnog oficira pored tebe i ti ovo njemu pevaš na svojoj svadbi. Molim bi vi, ovo ti je jedna ideja. To bi bilo fenomenalno. Čekaj, evo ovako, ja ću sada glumim mladoženje. Lepo sam se obukao, imam leptir mašnu, fenomenalno. Dajte mi refren, molim, ono kako veže, kad mi istekne vreme. Ajde! Ajmo. Čekaj, čoveče, ukrao si mi ideje, sad si otkrio tom nekom. Ajmo, nek se vežba on. On neka gleda mene i da se vežba kako treba mladoženja da se ponaša kad bud bila ta svadba. Ajmo, aplauz! Idemo refren! Jo, Bože, ja sam kao mladoženja, sad meni pevaš, ajde! Ajde. Dakle, idemo, šta? Isto, refren. Kad mi istekne vreme i krenem lagano, još jednom da dosegnem samo u mislima taj savršen dan. Trebao da se zaplačem, pa malo da se ljubimo pred gosti, ali to ćemo da preskočimo. Dakle, budući mladoženja je video pokazu vežbu. Sad moram da smišljam novu pesmu, Žiko, sad ćemo u kanali. Ne, ovo je fenomenalno. Još jedan aplauz za Draganu Mićalović. Dragana, ja sam tebi. Moramo da pozdravim moju Gagu. Preuzeo sam ti deo tvog posla, jer ja... Ne, savršeno ti ide, zato sam ja sela. Ne bih ja da se mešam. Jer ja... Ne, na jedno mesto. Tako je. Morao sam da ispunim svoju želju, jer je prosto Dragana neodoljiva. I ja sam neodoljivo morao da izađem na ovu scenu, jer sam imao inspiraciju. Još jednom dobrodošli u emisiju Nikad nije kasno. Evo, odmah idemo po starom protokolu da vam predstavim naša najlepša, najbolja, ne znam šta bih rekao za Draganu. Dovoljno. Dragana Katić, moj pozdrav za Draganu. Večeras imamo i fenomenalno društvo u žiriju. Pored našeg ustaljenog, nepromenljivog, nikada promenljivog, najboljeg predsjednika i premijera u regionu i na celom svetu, pozdrav za našeg, naravno, Mareta Sašu Miloševića. Rekao sam, pored njega je jedan naš zajednički prijatelj i Draganin prijatelj i moj prijatelj i Maretov i prijatelj. Svih vas, dragi naši gledaoci... Naš ministar inostranih poslova. Gospodin Saša Mati. Dobro večer svima. Evo, odmah ću da se nadovežem na ovo što je Mare rekao.
Mare je rekao ministar inostranih poslova i ja želim, zaista. Sale ne voli da se hvali, ali zato ja hvalim moje prijatelje. Saša, skoro je bilo jedan spektakl u Zagrebu. Dva. Dva, u stvari, arena, dva dana za redom, prepuna Zagrebačka arena. 50.000 ljudi u dva dana je uživalo. Gledao sam te snimke i kada smo već pomenuli taj Zagreb, ja sam Sale, slali su mi sve te neke detalje sa tog koncerta, pa nije mi bilo teško i da zadužim ekipu i smontirali smo jedan mali prilog. I mislim da je lepo, kad smo već pomenuli našeg ministra inostranih poslova, da vidimo i kakva je to bila poseta bilateralna muzička našoj susednoj zemlji Hrvatskoj i Zagrebu i zagrebačkoj publici. Molim prilog! Ipak si kralj Zagrebačke arene. Pa mislim, ne mogu ja to tako, možda i ni da nazovem. Ja mogu. Znači, ali, a i podaci tako ali, kažu. Ljudi koji su bili u organizaciji tamo i ljudi iz medija kažu da su, na primjer, 23 godine u medijskom poslu i da nisu doživjeli to što je Zagreb doživeo. To. Pa ovo što smo sada videli, ovo je deo samo što smo videli, to je ne fascinantno, nego nemam reči, zaista. I možda je najbolje da ne trošimo više reči na to, ostaće snimci, ostali su snimci, videli smo sve što je bilo u Zagrebu, pretpostavljam da se isto to, isto će se to desiti i u Novom Sadu. Isto će se desiti u Novom Sadu 21. decembra. Za sad 21. decembra. U Harris Paint sala, sada, da. Još uvek 2022. U Harris Paint, nismo dugo svirali u Harris Paint, ja sam svirao pre 5 godina i želja mi je ponovo bila da sviram u Novom Sadu i eto, pozivam još jedan put sve Novosađane, a i širom regiona, nije Novi Sad daleko, da se družimo tog 21. decembra. Jesi siguran da će biti samo 21? Mislim da da. Aha, dobro. Zato što ja postavljam obaveze, ne zato što ne možemo svirati i dva koncerta, ali ja imam neke druge obaveze, pa moramo samo dobro, da se fokusiramo. Dobro, da ćeš onda sve ponoviti 23. Pa dobro, to je prilike. Da, to je to. Ti ćeš ponoviti 23. Stvarno, Saša, od sveg srca ti čestitam i zaista ti u ime sve publike i ovde i širom sveta izražavam veliko poštovanje na svemu onome što si učinio. Zaista je bilo fascinantno videti. A izražavam i veliko poštovanje u ime svih vas, poštovani gledaoci, za sve naše takmičare koji su večeras sa nama. Pa ajmo da pogledamo ko je to. Rođen sam krajem polovine prošlog veka, na veliku radost nacije. Rođen sam da bi se posle hiljade i hiljade života rodilo. Pa sebi bih najviše zamerila, da se kaže, jezik. Znači, to me možda u životu nekoliko puta
upropastila. Negde sam očekivao da ću biti u ovoj stolici, da ću biti u ovoj divnoj emisiji, jer ja to zaslužujem. Ja želim da iza mene ostane nešto kvalitetno, na što će moje dete biti ponosno. Prva svadba koju sam radio bila je nasovo. Sećam, sam promukao, nisam mogao da govorim. Nedelju dana nisam znao da se... Nisam znao da se čuvam. Svi misle da sam baksuščina neka i mrgude, znaš. Čak me izezaju mrgude, mrgude. Treba mi vremena se opustim, a kad se opustim, onda mogu i da budem neobuzdan. Videli smo samo delić onoga što su naši kandidati rekli u svojim profilima, a sada ćemo videti koji je to kandidat koji otvara večerašnju emisiju. Moram da vam kažem, ovo je poslednja emisija prvog kruga. Negde sam očekivao da ću biti u ovoj stolici, da ću biti u ovoj divnoj emisiji, jer ja to zaslužujem. Mali Branko me zovu jer sam ovako nizak rastom, a i drugo, uvek sam se muvao sa starijima, pa uvek sam bio mali Branko. Onako, malo je bilo tu ćuški neki, ono, ajde mali kući, mali Branko i tako to, idi kupi sok, ovo ono. Najveća želja mi je bila da budem sportista. Bavio sam se sportom, bavio sam se atletikom i tu sam bio onako solidno uspešan. Međutim, uvek sam ja nešto pevao. Uvek su me terali nešto tako da pevam. Ja sam tako nešto lepo pevao. I onda sam ja to... Uvek sam negde u podsvesti imao da ću da se bavim pevanjem. Sasvim slučajno, neki moji rođaci su došli i dali mi predlog da ja počnem da pevam. I tako sam ja... Mislim da je to bila 92. 92. godina, tako sam ja to probao i meni je to super to krenulo. Nisam samo pevao. Radio sam u firmi 6 godina u Zastavi, fabrici automobila u Kragujevcu. Igram mali fudbal redovno, utorkom, četvrtkom. Fizički sam aktivan, plivam, šetam, trčim, imam psa koga mnogo volim. Sa njim šetam, provodim vreme. U poslednje vreme više provodim sa unucima, imam dva unuka, Luku i Davida. Mislim da mogu da pobedim. Poznat sam po tome da sebi postavljam visoke ciljeve, ali ubeđen sam da mogu da pobedim. Pa to mi je prijateljica, ali ne bih o njoj. Iz Kragujevca otvara večerašnju emisiju. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, pozdrav svima. Što ste zadržali nadimak Mali Branko ako imate tako visoke ciljeve? Sad, konkretan odgovor na to nemam, ali eto tako, to je bilo simpatično. Mali Branko i ostalo je tako. Dobro, dobro. Ali vidim da su tu veliki, odrasli, dobri sinovi. Tako je. Sinovi. Fenomenalno. Dejan Vujičić, molim, veliki Dejan Vujičić, sin malog Branka i drugi veliki sin se zove Bojan Vujičić. Bravo, Branko, kako se zove supruga? Marina. Marina. A koliko imaš unuka? Dva. Dva. Je li tako? Jedan sin? Da, mlađi sin. Oženjen, je li tako? Dejan oženjen, sina Davida i Bojan također, je li tako? Tako je. E, čekaj da pitam prvo Bojana. Bojane, 35 godina, otac, sina Luke i suprug Jankice. Da, da. Radiš u fabrici oružja. Da, već 10 godina. Pa kako vam ide? Izgleda u zadnje vreme dobro. Dobro. A? Dobro. Dobro, ono, ima proizvodnja, ima potražnja, a? Ima, kako ne. Samo tere, rakete, puške, a? Hej, kuku, majko, kaki je ovaj svet. Ali šta da radimo mi, realno, kad se gledamo... Cijelu istoriju. Narod bre iz nekog razloga voli da ratuje. Što bre vole da ratuju? Čemu se tu radi? Pa... Si razmišljao ti o tome? Nisam, ali vole ljudi. Jeste, to je već kakvi hiljadama godina. Nije ovo ništa novo. Ali ne znam, ja bih voleo recimo zamisli kad bi tu sve fabrike oružja na svetu, na primjer, sad ja kao malo dete, ono, perica, ali nije ni bitno,
Zamislite sad kad bi te sve fabrike oružja pretvorili u fabrike igračaka, pravite paje, patke, Mickey Mouse, igračke za decu i da to okrenemo bre ovaj svet, a? To bi bilo super. Ja, zbog toga da ne ostanete bez posla. Da. Tako je, da ostanete i vi nešto da radite posle toga. Da, da, da. Dobro, e, još jednu stvar. Mlađi sin, Dejan, Dejane, da. Čime se ti baviš? Ja radim kao menadžer u slot klubu. U jednom poznatom slot klubu u Kragujevcu. I kuku majka, to je ono kocka i ono, a? Pa, nažalost. Kocka narod? Mnogo, i previše. Ko, i previše. I previše? Da. Ti treba da reklamiraš firmu tamo i da vičeš bravo, super, a je li tako? Pa treba, mislim, to i radim, ali... Šta ima u taj slot klub? Imam ja prijatelje isto, drže te slot klubove. Lepo tamo kad se uđe tepih ima. Yes. Sve ušuškano, šareno, yes. Crveno, zeleno, ima samo rade oni aparati ovako. I daj pare, daj pare, daj pare, jeste? Pa jeste, ali slabo daju pare. Više uzimaju nego što daju. A ili imaju neko stese, one lepe? Pa ima, kako ne. Pa moraju da budu lepe. Pa ka, a? Moraju da budu lepe. Jeste, kad to ši pare, onaj da ima oko sebe raskoš. Pa, dobro, ili se... I mnogo narod se kocka, jeste? I previše. Aha. Stvarno. Dobro, dakle, ovamo imamo naoružanje, ratovi, a ovamo imamo kocku. Lepo smo se služili ovde. Sad ne znam šta će da nas čeka. Čekaj. Jedino mali Branko se bavi lepim stvarima, a to je muzika. Je li tako, Branko? Tako je. Godinama sviraš i znam da sviraš i hoću da pozdravim naravno javno Bobana Prodanovića, jedan fenomenalan orkestar. Hvala lepo. Ustalio si se u tom bendu. Lepo i nastupate. I ovo je jedna lepa prilika da se ovako javno i pokažeš i da napraviš reklamu dobro i za sebe i za svoj orkestar. Za mene najlepša. Dobro, evo, fenomenal. Evo, dragi naši gledalci, emisija Nikad nije kasno koja nosi naravno ljubav i lepe poruke. Krenuli smo sa fabrikom naoružanja i sa kockom i vidjet ćemo dok će završimo do kraja emisije. Žiri, izvolite. Izvolite, srećno, Branko. Hvala. Dobro večer, Branko. Dobro večer. Kako si večeras? Odlično, mogu da kažem. Hajmo, kad smo kod ovih zanimanja, ovih tvojih sinova, kog sina više obilaziš na poslu? Pa najiskrenije, uopšte ih ne obilazim. Dobro, da znam, ovaj, jedno i drugo onako je zaista interesantno, pa rekao šta znam. Poseta je zabranjena. Da, ali verovatno i puno radiš, obzirom si ovako popularnom orkestru. Da, da, Zabavno, puno radim. Tako, hvala Bogu, ima posla. A kaži mi, orkestar Ćumurčić je, sam dobro pročitao. Jeste, jeste. Kakav je to orkestar? To mi je interesantno, pa zato pitam. Pa to je fenomenalan orkestar. Sa njima sam radio 10 godina. Pa ne. Aha, ne. A što Ćumurčići? A, pa zato što... Pa konkretno... A mogu ja? Samo izvolite. Da pretpostavim. Ajde. Pa zato što je to Ćumur od malih grančica. Nije Ćumur od velikih stabala, na primjer. Ja mislim za nešto drugo, ali ajde, čućemo. Ali sjajan naziv za jednu brzalicu. Ćumurčićem ću te, Ćumurčićem ćeš me. Da, da. Čekaj, a zašto se zove Ćumurčić? Pa, konkretno, harmonikaš. Ima tamni ten i onda je dobio nadimak Saša Ćumur. Da, da. I tako Saša Ćumur i Ćumurčić. Dobro. Bravo. Dobro, pozdrav i za tu ekipu isto. Hvala. Šta ćemo slušati večeras? Od jednog Šumadinca. Si pravi Šumadinac? Pa da, naravno. Baš me interesuje šta će pravi Šumadinac da otpeva večeras. Pesma Dobri Voje Topalovića, da se može. Bolovo bih za te. Fenomenalno! Hvala. Još jedna pesma koja može da se uvrsti u repertoar na svadbi kad se Dragana bude udavala. Da se može i umro bih za te. Pali, na primer! Vesela ste, gnezde ispod streha, vidiš u noći i jutra prolećna, a na tvom licu nema više smeha, šta da čini mila, da ti bude srećena. Da se može, voleo bih za te,
se može, goreo bih za te. Da se može, bolovo bih za te. Srećo moja, i umro bih za te. Da se može, bolovo bih za te. Srećo moja, i umro bih za te. Siguran da je baš svadbarska pesma, ali dobra pesma. Dobra, dobra. Slušaš ti muziku? Da, da, da. Zabavno je narod? Ma sve slušam. Sve? Sve što je pitko za uši, sve slušam. A kad se veseliš, je li imaš oružje kući? Nemam. Kako bre, nemaš? Nemam. Radiš u fabriku oružja, nemaš oružje? Nemam, nemam. Ej! Nasloni glavu, tu na moje grudi, volim kad mi tako na grudima dišeš. Reci mi mila, al iskrena budi, reci šta te boli i za čim uzdišeš. Da se može, voleo bih za te. Da se može, voleo bih za te. Pesme, hvala. Po meni jedna od najlepših narodnih pesama koja je ikada snimljena. Ja sam rekla bravo za izbor, a evo da čujemo šta će Saša Matić reći za interpretaciju. Dobro večer, Branko. Dobro večer. Meni se sviđa ta vaša samouverenost što ste rekli. Malo pre tu sam, ovde sam, jer smatram da to zaslužujem, da budem ovde i to mi je super. Tako sam i ja na nekim svojim početcima funkcionisao i uvek sam se nešto, kad su ti orkestri bili, kao ko će da peva, ne znam, Šabana Šaulića, niko nije smeo da peva, to osim mene, kako drugi, da dam drugima da pevaju, ni slučajno. Tako da mi se sviđa ta vaša samouverenost i energija i sviđa mi se to što ste za glavno oružje odabrali pesmu. Svaka vam čast. Hvala najveće. Bravo. Hvala lepo. Bravo. Dragana, izvoli. Ja se nešto ne razumem, priznajem, u ovu muziku, ali meni bilo jako prijatno da vas slušam i samo se smijte. Hvala. Uvek se smijte i kad pevate i kad ćutite i onda sve ide iz duše. Eto, hvala vam. Hvala vam najlepše. Hvala. Bravo. Mare, izvoli. Pogotovo ako te Dragana zamisli na svojoj svadbi, onda ćeš malo da smiješ. O, majko, nikad se neću udati. Ja bih ti preporučio svaki sledeći put da se raspevaš obavezno i da se to obavezno uradi, zato što se čuje taj kvalitet tvoj, se čuje i 30 godina staža, kako si dolazio na svoje, mogu misliti šta bi bilo u četvrtoj pesmi. U svakom slučaju, dobrodošao, Branko. Hvala je najljepše. Hvala. Bravo, Branko, zaista dobrodošli. Izvolite, pridružite se svojim kolegama. Mi idemo dalje, jer nas očekuje sledeći kandidat. Hajmo da čujemo šta je rekao u svom profilu. Prvo sam verovatno propevala, pa to svi kažu, to je malo već kliše. Zaista, čim sam progovorila i krenula da doživljavam muziku koju sam čula sa radija ili TV-a, i krenula sam prosto da pevušim. I pevam baš jako rano, od predškolskog, od vrtića. Krenula sam sa horom od prvog razreda osnovne škole, intenzivno, znači svake godine. Završila sam osnovnu školu u jednom selu pored Paraćina, Donja Mutnica. Bila sam Vukovac. Kasnije, posle toga, upisujem gimnaziju, prirodno-matematički smer u Paraćinu. Kasnije, kad sam malo više porasla, dobila sam hemiju, pa sam zavolala i hemiju, što me je kasnije odvelo na moje današnje, da kažem, zanimanje.
Ali muziku nikad nisam prestala da volim, niti da pevam, znači nisam prestala. Upisujem posle fakulteta Akademiju za kozmetiku i estetiku, koju završavam sa odličnim prosekom. Posle određene prakse odlučujem se da krenem sama da radim za sebe. Tako da, eto, da se pohvalim da sam od prošle godine vlasnica svog kozmetičkog studija. Od 2002. evo sada će 20 godina, bavim se muzikom u smislu da zarađujem od toga. Znači, hor, sve to kulturno-umetničko društvo, sve to super, ali kad vi konkretno krenete da radite u kafiću, u restoranu, znači to je već početak, to je već posao. Udata sam, srećno, i imam malog sina, Dragoša, koji ima 4 godine. Ja želim da iza mene ostane nešto kvalitetno, na što će moje dete biti ponosno. Dragana Petrović večera sa nama, pa ja ne znam šta ćemo se ovoliko Dragana večeras. Tri Dragane za sada ovde na ovoj sceni. Dobrodošli. Dobroveče i bolje vas našli. Kako ste? Posle ovoga nisam baš dobro. Što? Obećala sam sebi da neću reagovati, ali emotivna sam previše i onda... A što ste emotivno reagovali? Zbog toga što ste ovde na ovoj sceni, što ste uspeli sve da zaokružite na neki način, je li tako? Da, i zbog mnogih stvari koje su se izdešavale u prethodnom periodu. U prethodnom periodu. Ali bit će sve u redu, život ide dalje. Tako je, život ide dalje. Život ide dalje i naša emisija i vidim da je tu, čini mi se, najdraža podrška, je li tako? Naravno, najvažnija i najdraža podrška u životu i zbog njih, naravno i porodice, da kažem, mame, tate, imam volje da idem dalje. Čekaj, bre, Dragana, šta ti? Dragana, gledamo! Dragana, jel imaš familiju po Aleksandrovcu možda? Ne, u Paraćinu i okolini. Slično reaguješ ko da žile. Je li duše? Šta ti je duše? Šta ti se popala? Terapeut. Drugače. Dobro, Saško. Vidi kako si mi lepa. Doktor Haus. Lepa si mi, kao diva neka. Izašla si na ovu scenu, majke mi, kao operska diva. Hvala. Moram reći gledalcima... Vi to zaslužujete, zaista. Vi, publika, žiri, ova emisija zaslužuje sve... Najlepše. Tako je, ali i ti to zaslužuješ i zaslužuje i tvoj suprug i tvoj sin koji su došli ovde u podršku. Gospodin Dragan Petrović i sin Dragoš. I odmah ću da pitam Dragoša. Dragoše, zdravo dušo. Zdravo. Koliko imaš godina, maček? 4. 4 godine, pretpostavljam da ideš u vrtić. Da. Kako ti se zove tvoja, to se zove vaspitačica, je li tako? Anđela. Anđela. Pozdrav za Anđelu. A kako se zove vrtić? Loli. A koga bi mogli da pozdravimo, recimo, sada? Nikolu, Ređu i Gavrila. I sve ostale tvoje drugare i drugarice. A Sofiju? I Sofiju. Da. Pozdrav za Dragoša. E sad, hoću da predstavim tvojeg supruga. Zaista, onako, jako interesantna biografija. Rođen u Tuzli. Srednju školu završio u Budvi, studirao u Beogradu, završio filološki fakultet, arapski jezik, radiš u Beogradu kao prevodilac, je li tako? Tako je, daj mi. Tako je u Beogradu kao prevodilac u ambasadi Libije. Da, arapski jezik. Je li težak taj jezik? Pa to dosta ljudi ima neke predrasude vezano s tim. Ajde da kažemo da je srednje težak jezik, malo teži od engleskog, ali nije ništa, nikakva atomska fizika, što bi rekli. Bravo, i kad dođu, ti radiš u ambasadi, je li tako? Tako je. I onda kad dođu one delegacije, je li tako, ti si tu prisutan, prevodiš baš ono jedan na jedan. Tako je, tako je. Ideš uz ambasadora ovde ili... Tako je, tako, upravo to, uz ambasadora i mnoge druge poslove koje su ambasadi rade. Baš smo sad, skoro smo imali jednu baš veliku akciju, bila je ministarka spoljnih poslova Libije, na primjer. Vi imate ovdje ministra spoljnih poslova, vidim. Da. Imamo, tu je Sale. Tu je Sale. Tako da, eto, kako se sve poklopilo. Imamo i ministarku kulture, evo je, Dragana. Eto, pa, baš se
Sve se poklopilo. A čekajte, pitam. Dakle, ambasadorska ili ta ministarska priča na arapskom, ti naravno prevodiš našoj delegaciji na srpski, tako oni je. To vraćaju, ti onako simultan. Tako je, tako je. Tako a ti tu možda umuvaš svašta, da ti kažem jedno, oni ništa ne razumiju. Ne, ne, a? Nikako, nikako. Mogu mi, ne, vidi, to je interesantno. Ja bi muvao malo, šta me briga, ja bi to muvao. Vidi, Dragane... Onaj kad kaže, oćemo, ja kažem, ome, neće, bre. A, šta nikako, misliš? Nikako, nikako. To je apsolutno strogo zabranjeno u našem poslu, naravno, to se ne radi, naravno. Naravno, fermalo. Jeli, Arapi imaju pare? Imaju. Kako ko? Ko hoćeš? Kako ko, ali... Imaju oni naftu, imaju naftu tamo, da. Imaju pare. Znate šta? Nafte ima. Evo sad, ja imam jednog prijatelja, on inače živi u Londonu i sad je prešao da radi za Kuvajtsku banku, otišao je u Kuvajt i mene zove... uporno da dođem, da budem njegov gost na jedno mjesec dana, pa kad budem pošao, Dragane, ideš sa mnom, malo mi prevodiš tamo. Dogovoreno. Fenomenalno. Nema, naš ministar nema mira, vidiš ti to. Nema. Ovamo uzmi ovaj odmor, ja ću ovamo, naravno, dati... Ti, Sale, zakaži svakako 2-3 koncerta. Zakaži 2-3 koncerta za svaki slučaj. Reći ću ja da me traži ministar, tako da neće biti problem. E, dobro. Jedno pitanje, kako se na arapskom jeziku kaže nikad nije kasno? Zašto? Znam. Kako se kaže? Lem yafut el awan abadan. Lem yafut el awan. Lem yafut el awan abadan. Tako je. Lem yafut el awan abadan. Tako je. Nikad nije kasno, pozdrav! Za arapski svet, fenomenalno! Sada se vraćamo, Dragana. Sad je više nemamo tremol, tako? Nema. Mogu malo ja. Vidi, fenomenalno. Evo, Žini, izvolite. Mogu malo ja. Jedva čekam da zapeva Dragana. Vidjet ćete šta se sprema. Ajde. Izvolite, Žini. Hvala. Došao red je na nas. Jel da? Ajde, hvala Bogu. Izvoli, Draganice. Gago... Pretpostavljam da tako, dobroveče, volite da vas zovu najvoljeni, jel da? Da. Dragana je nekako suviše strogo, tako i sa mnom. Milo mi je, ja sam Gaga. Takođe. Da vas pitam. Izvolite. Je li ovo isključivo vaša najveća želja bila da dođete do ovde? Ili je to i želja nekog vašeg milog bića gde ste želili da ispunite? Moj pokojni tata koji je preminuo u julu ove godine je maštao kako će me videti ovde. Ali vidjet će me mama, koju mnogo pozdravljam. Vidi vas i on, verujte me. Nadam se. Vidi vas i on i zato i treba da budete najbolji. A ja nekako evo odavde, iako imamo stručne ljude koji muzički to mogu bolje od mene, ja idem ovim životom ovde. Takođe. I... nekako evo ja čak ovde osjećam da je to to. Tako da uživajte. Scena, podijum je uvek naš. Iz tog razloga treba ga iskoristiti. Hvala. Hvala. Si se do sad skrivao, znam, negde si uživao. Kad god došao, dobro došao mi, jer jedno za drugo ljubav i glavna tren biti zaljubljen.
moja. Dragoše, je lepo ovo? Da. Bravo, znaš ovu pesmu? Jel znaš ti šta je ljubav? Šta je ljubav? Šta? Šta je ljubav? Ljube. Kad se ljubi. Ja odavno nikog ne ljubim i spremna sam sve da izgubim. Kad god došao, dobro došao mi, jer jedno za drugo mi stvoreni. Bravo. Bravo. Ovako to rade Dragane. E, tako je. Perfektno. Jel' tako, Dragana? Hvala. Ima na što da bude ponosan, budite sigurni to. Hvala od srca. Bravo. Hvala. Sala, izvoli. Ja kad sam se pojavili večeras i dok smo razgovarali sa vama, osetio sam u glasu malo tuge i malo nesigurnosti, da tako kažem, i mislio sam da će tako biti i dok pevate. Ali vi ste ovu scenu iskoristili na najbolji mogući način. Hvala vam od srca, zaista. Hvala vam. Sjajno. Mare, izvolim. Pa imali smo jedan baš onako pravi komplet, paket kako god. Imali smo sjajan styling, sjajan izbor pesme i sjajnu interpretaciju. Eto, to je to. Hvala vam najlepše. Hvala od srca. Bravo. Hvala, živjeli. Dragana, srećna odlazi da se pridruži svojim kolegama, je li tako? Srećna i zadovoljna, nadam se da će isto tako biti i sa sledećim kandidatom. Ali ajde prvo da čujemo šta je rekao u svom profilu. I eto, naišli smo na kuma. I... I ti, koliko si ti čekala da se rodiš? 5 godina. 5 godina, što si čekala toliko dugo? Nećemo spominjati. Pričat ćemo o tati, jel' tako? Čekaj, bre, polako. Došli smo mi ovde. Pusti, tata će da peva, on će pričat sam o sebi. Nego da imamo i šta ćete vi ovde. Bravo, koja godina? Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda, od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Rođen sam krajem polovine prošlog veka, na veliku radost nacije. Rođen sam da bi se posle hiljade i hiljade života rodilo. Odrastao sam veliki deo detinjstva, tako reći malo i mladosti, sam u ovom dvorištu proveo. Moja majka je radila centralna filmska laboratorija, tako da je javala film deo mojih sećanja, deo mog detinjstva. Konji, golubovi, pesme i snovi, čukarički u kome sam tako reći rođen, govorim o skijanju, velike uspehe s širom sveta, ponosim se sa svim, ali sa dva naročito. Ja sam sam 7 puta se lomio za svoj klub i svoju Srbiju, tada Jugoslaviju, na skijama mislim. Te 78. smo bili ekipni prvaci svetskog maraton kupa. Ja sam prvi predsjednik džokej kluba posle princa Pavla. Želeo sam da u tom konjarstvu sačuvam nešto od onoga šarma, od onog gospodstva, od one otmenosti. Žao mi je što nisam školovao glas. Ja kada sam u formi, sad neću ja nešto se hvalim, što ne se hvalim. Ja kada sam u formi,
jednostavno mnogi nisu mogli. Moja jedina i velika svetinja, ne velika, svetinja je posao koji ja radim, a to je stvaranje novih života. Hiljade širom sveta je rođeno, a ja sam molio Boga samo jedan život da ostavi mog jedinog sina. Ja se još uvek bavim životom, a to je sterilitet. Znači, Bog, ja i priroda. Posle svega nikada nije kasno. I ni za što nije kasno. I nemojte nikada reći nikad. Dobroveče, dobrodošli. Ja neću reći dobroveče, ja ću reći vi gospodo i vi dame, pogledajte malo na me, pogledajte ovo dete što prodaje violete, rođeno iz ljubavi. Bravo. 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 Podsećanje je na divan film, divnu pesmu. Divne smo reči čuli u vašem profilu. Negde shodno i vašem životnom iskustvu i životnoj dobi. Ali prosto zaista optimistično zvučite. Kao da tek počinjete ovom emisijom. Recimo jedno novo poglavlje. Pa ja kasnim u razvoju 50 godina. E pa dobro. Ne znam šta se tu događa. Jo, bravo, to bismo mogli da koristimo od sada. Svi. Ali... Evo, presrećan sam što sam večeras ovde, što je se ostvarila moja velika želja, zaista velika želja, a to je da čujete Vladinu pesmu. To je bilo zamišljeno, kad se kaže pesma, prvo se pomisli na Žiku. A onda sam ja krenuo u poteru za Žikom i konačno smo se našli. A onda je pre 5-6 dana Žika meni rekao da ćemo Vladinu pesmu čuti, ja ću je reći, a nešto moramo otpevati. Ja sam se sad našao, neću da kažem u čudu, ali stvarno 5 godina, koliko skoro, moga sina jedinoga nema, nisam pevao. Ali sve jedno kad smo rekli šta ćemo, ja kažem Žiko, pa moj posao je život. Kako se život rađa? Ljubavlju. I čućete i to. Čućemo. Ali prvo ćemo čuti ko je došao večeras da vas podrži. To će nam Žika reći. Tako je, Slobo, moj dobri. Evo, doživio smo i ovaj trenutak da si ovde na ovoj sceni, da te ceo svet gleda. A ja i s ponosom gledam ovog divnog gospodina, jednog humanog čoveka, jednu fenomenalnu energiju. Vidim taj duh, vidim tu emociju. I pored mene su ovde... Mogu slobodno reći tri devojke koje su svaka na svoj način deo tvog života. Jovana Milanov, molim aplauz za ovu lepu devojku, se bavi muzikom, pevanjem, piše svoje pesme, ali takođe je vezana za taj džokej klub ili... Hipodrom Beograd. Hipodrom Beograd, gde si ti, u stvari ti si predsednik... Ja ne znam čega nisam predsednik Beogradskog džoke kluba, stvarno posle Princa Pavla I, pa predsednik Golubara, pa predsednik Čukaričkog golovim skijanju, pa predsednik Ribara, a imam tako dobre članove da jedem sardine Beograd. Evo, ovako da se vratimo na ovaj džoke klub, inače, Jovana, to se kaže, to je sport, kako se zove, jahanje konja, ne znam. Konjički sport. Konjički sport. Jel učestvuješ u... Pa jašu konjene, jašu, šta je jaz, je li tako sad? Tako je, brad. Sport je, popne se na konje i jašeš, je li tako? Ima tu neke tehnike, je li tako? Apsolutno ima. I baviš se i takmičenjem, je li? Više ne. Više ne. Malo se više baziram na muziku, pa mi je hipodrom više hobi i nešto gde, neki izduvni ventil. Tako je, ja inače i ono igranom slučajno i znam, jer smo se par puta videli zato što pevaš ovde u gradu, pevaš po kafićima, sviraš fenomenalno gitaru i baš mi je drago što si došao u podršku našem dragom Slobodanu. A ovde su pored mene Jelica i Cveta. Evo, pozdrav za Jelicu.
Ko je Jelica? Ja sam. Ti si Jelica, ona je Cveta. E, vidite sad, to su dve ćerke. Ne znam da li ste ukapirali, nisu dve ćerke, to su dve rođene sestre, ali vezane su za jedan deo tvog, hajde da kažem, života, na neki način, ja sad to ne mogu da kažem, ali činjenice neke govore, hiljade dece koje je rođeno posle nekih tvojih, hajde nazvaću to intervencija, i vas dve ste... Tako. Nas dve smo jedne od hiljadu i hiljadu dece u svetu koje su njegovo delo. Ja sam pre 18 godina, zahvaljujući kumu i njegovim terapijama, došla na ovaj svet, nakon toga i Cveta. Dakle, kad kažemo terapije, misli se tvoji roditelji. Tako je. Imamo još jednu sestru i brata, nas je četvoro. I eto, mi smo, ja sam od samog rođenja, sa kumom više od familije. Koliko imaš ti, koliko si ti, ili koliko kumića imaš? Pa imam puno kumića, međutim, kad me najčešće pitaju koliki je uspeh, a ja kažem ne znam. Ne znam jer prosto 80% i više nikada telefon ne okrene. Da podeli radost, kad im slavu, lozu, prezime produži. Nisu naravno svi isti, ima ljudi s kojima sam više od familije, i eto, možda je ovo prilika jednog dana da se neko rodi ko nije rođen. Ja moram da te prekinem, moram. Možda još gledaocima nije jasno. Dakle, vaši roditelji, je li tako, su bili u braku, dugo nisu imali decu, je li? Da, dugo su se mučili i eto, naišli su na kuma. I koliko si ti čekala da se rodiš? 5 godina. 5 godina, što si čekala toliko dugo? Pa kum je izgledao najviše i hteo da se ja rodim. Ono što je mene zanimalo kad sam upoznao i Slobodana, ja sam, znate kako, ja sam onako malo, neću reći skeptik, ali uvek sa rezervom primam, ali sam siguran da postoji ljudi koji imaju neke posebne darove. I kada sam pitao Slobodana, dobro Slobo, ajde tu sad ima med, propolis, dao i meni neki med, da viš kako sam jak sad. Ali, tema je druga. Kad sam ga pitao šta je u stvari ta magija, o čemu se tu radi, koji je to lek? On mi je samo rekao, Žiko, najveći lek je ljubav. Ja onda nisam razumeo. Molim te, pojasni mi to. Pa evo, prosto oni, ljubav, naravno ljubav. To je moje predodređenje. Ja znam da jeste. Ja sam rođen da bi se mnogi rodili. I kažem, sine, ja moram živeti da ima ko da te voli. Ja moram još živeti da ima još ko da se rodi. Mora nas biti, treba nas biti. I svako jutro kažem, Gospode, zdravlje bolesnima, daj razum nerazumnima, pomozi da se rode, da te vole i više ti se mole. Amin. I ovo nije moj posao, to je moja svetinja. I svi koji dođu ponesu sa sobom, ne terapije, terapije to je tako malo, ponesu moju ljubav, ponesu moju želju, ponesu moju svetinju. I zato, kako sam srećan, skoro svakog dana sa nekoj, evo neki dan u Danskoj se rodilo, i oni su imali dvoje, pa sad hoću troje, rekord mi drže Zagrepčani 7, molili, eto, mi smo molili Boga za jelo. Ništa drugo nisu Pera i Vesna tražili sem jele. A onda se rodila Cveta, pa se rodio Joca, pa se rodila Marija. I tako su živeli srećno sve do kraja svoga života. Evo. Ljubav je najveća vrednost u životu. I ljubav je pokreće i svet. I ljubav je nešto što... Ne može se premeriti, izmeriti, ona se samo daje i ona može samo da se oseti. E sad moram da još nešto gledaocima pojasnim. Dakle, pomenuo si Vladu, Vlada je tvoj sin. Vlada je, nažalost, preminuo, izgubio svoj, rastali ste se ili napustio nas jako rano sa svojih 30 godina, koliko je imao? 35. 35. Ja sam imao prilike da vidim i
da je bio jako talentovan momak i da je onako... Ali sam video ne jednu drugu stvar. Video sam tu tvoju želju, Sloboda, da tu pesmu koju si ti prosto iz srca posvetio svom sinu, da je onako svima predočiš, a pesma je čista ljubav. I kad smo pričali o tome, bilo je ideje da to bude pesma pa da se nešto iskomponuje i tako dalje. Međutim, mi smo se dogovorili, evo, ja želim da ti zaista s ponosom i sa posebnim zadovoljstvom ispunim tu želju, pa smo se dogovorili da ćemo to uz pratnju orkestra, onako tu ljubav pustiti u etar, neka se širi ovim svetom. Ovo je Vladina pesma i ona pripada svim onima, svima koji su otišli tako rano, kažu neki lepši, bolji svet gde nema uzdisaja i tuge. Draganice, dođi, molim te, ostavi Slobu samog na sceni. Dragi naši gledalci, emocija čista ide prema vama. Uživajte u sledećim trenucima. Ja sam samo jedna lutajuća zvezda, našo me moj tata, ispao sam iz gnezda. U nedra me stavi, da me dušom greje, da me nežno mazi, da se sa mnom smeje. I još pamtim reči kad si morao pođi, imaš ko te čeka i imaš gde dođi. I ubrzo zatim došao ti mali, kad smo jedan drugom u zagrlje pali. Lutali smo svetom, ma celom planetom, pred nama su bili i pesme i snovi. Ali jednog dana, dana vinograda, peše jutro rano, morao sam poći. Odlazim od tate, a znam da će doći. I kao nekad lutat ćemo svetom, ma kakvim svetom, čitavom planetom. Ne brini se tata, uvek te gleda, jer ja sam tvoja zvezda sa neba. Jer ja sam tvoja zvezda sa neba. A sada ćemo malo o ljubavi i o životu. Jel da nije? Ja bih samo predložio da ovako napravimo, znam šta nas čeka koja pesma, ali siguran sam da i žiri ima par pitanja za vas, pa ćemo nastaviti ovu ljubavnu priču. Izvolite, žiri. Molim još jedan aplauz za našeg Slobodana Tešića. Ja ću vam samo reći, neću vas mnogo ispitivati, ja ću vam reći da se divim vašoj snazi, posebno kad ste izrecitovali ovu pesmu. I sve ovo što sam čuo o vama je dokaz koliko ste vi jedan širok čovjek i koliko imate veliku dušu. I ako vam je imalo za utehu, vaš Vlada je otišao sa ovoga sveta ponosan na svoga oca. Pa ja samo mogu jedno da vam kažem. Hvala što postojite. Hvala i vama. Vlada mi je bio drug, sin, prijatelj i brat. Sve. Evo, dragi naši gledalci, molim aplauz još jedan za našeg Slobu.
jednog čoveka punog ljubavi. I kad je ljubav u pitanju, Sloba je rekao, Žiko, ja nisam neki pevač veliki, ali ja, uvek je tema ljubav. I ja ću otpeviti jednu ljubavnu pesmu. Nadam se da će orkestar uspeti da se složi sa mojom emocijom i mojim ritmom na koji ja nisam navikao. I ja sam rekao, naravno, momci su tu, momci, tema je ljubav. Ajmo, Slobodani! Nije ljubavi, da nije ljubavi, ne bi svijeta bilo, ni mene, ni tebe, ni mene, ni tebe, ni mene, ni tebe, moja bajna bilo. Noćas mi se snilo, noćas mi se snilo, noćas mi se snilo da je moje tilo, da je moje tilo, moja bajna bilo, da je moje tilo, moja bajna. Mislim da su i vaši roditelji ponosni sad. Preponosni smo, preponosni. Vlada je nama bio sve, kum nam je sada sve. On je naša radost, on nas drži u životu. Neverovatan je. Ljubavi, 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 ljubavi. Ljubavi, ljubavi, vrak ti odniko. Si učinila od moje mladosti, ča si učinila od moje mladosti, da nije ljubavi, da nije ljubavi, da nije ljubavi, ne bi svita bilo. Tebe, ni mene, ni tebe, ni mene, ni tebe, moja zvajna bilo. Ovo je bilo krajnje amaterski. Ja mislim da sam najamaterskiji čovek večeras u ovoj sali. Ali sve jedno, sve jedno, sve je pesma. Pred nama su pesme i snovi. Ja želim da ih bude puno. Ja želim svima ovde, kad sam već tu, da vam poželim zdravlje, mir i slogu. Da vam se duša i telo ne razvede ni sa kim s kim jeste. Da najdublju starost dočekamo svi zajedno. Bravo Slobodane, ova emisija je upravo uvek bila posebna zato što su postojali ovakvi ljudi koji su želeli i nama učinili čast da podele ovu scenu sa nama i sa našim gledaocima. Vama hvala na hrabrosti, divni evo, ste bili. Gospodo, evo, gospodo draga, ja sam nestao bez traga i to celoj priči da je čudan tok. Evo još da čujemo i Žini, molim vas, možda neka završa reč. A vi ste divni, vi ste divni, vi ste hodajuća poezija. Hvala, znam. Eto, hvala, hvala. Bila je jedna popularna serija Bolji život. I u toj seriji se venčavaju ovi Ivo Lukšić i Violeta, jel? I Boris Dvornik, fenomenalni. Peva. Na svadbi uzima mikrofon i peva ovo da nije ljubavi. A on kaže ovako,
kad ste s Lujom, ne smijete ostati bez pisme. E tako ja kažem vama. Kad ste sa Slobom, ne smijete ostati bez pisme. To je nemoguće. Bravo. Mare, izvoli. Meni je jako drago da ste došli ovde i zaista bilo je divno. I poezija i ovo pevanje, na svoj način ste to doneli, onako kako vi osjećate, a baš tako i treba. Tako da ne bih imao naravno nikakvu zamjerku, sem zahvalnosti što ste nam došli. I, i voleo bih da se malo možda i našalimo na kraju. Uvijek sam se divio ljudima koji imaju, da kažem, dodira sa konjima, bukvalno. Zato što je meni to negde ostalo neostvarena želja. Kasnije sam prerastao konje u smislu kilaže. Pretpostavljam da nema adekvatnih konja za moj gabarit. Ali recite mi, konkretno kad su konji u pitanju, kako biste opisali tu životinju, recimo, u jednoj rečenici? Pa evo, šta da vam kažem. Kad nema mnogo mesta među ljudima, ja sam s mojim konjima i mojim golubovima, pesmama i snovima. I večera sa vama. Bravo. Hvala vam što postojite. Tako i treba. Hvala i vama što ste bili večera sa nama. Sada ćemo zajedno pogledati ko je vaš sledeći kolega i videti njegov profil. Prva svadba koju sam radio bila je nasovo. Sećam se, sam promukao, nisam mogao da govorim. Nedelju dana nisam znao da se... Nisam znao da se čuvam. Kao mali sam bio gde me staviš, tu ostanem. Znači, bio sam prilično povučen, ali vremenom nekako upoznavanjem ljudi, druženjem, zapravo možda se u meni ta crta druželjubavosti otvorila i ja sam danas i društven i volim da se družim, volim da se šalim puno, najviše na svoj račun. Moja majka je bila solista Radio Novog Sada. Između ostalog, bila je i članica hora Srpskog narodnog pozorišta. I ja sam onda, sticam okolnosti, odlazio na probe u Srpsko narodno pozorište. Tamo sam praktično i odrastao. Ja sam čuo flautu. Sad da me neko pita kako sam čuo sa 7 i 6 godina, ja ne mogu da objasnim, a kamoli da mi se recimo svidala flauta. Kroz srednju školu smo mi svašta svirali. I rock and roll, ali ja sam čak i tad smo imali neki funky band. Pa smo imali i rock band, zvali se Gumeni. Ja sam i u tom rock bandu svirao flautu. Zapravo, evo sad kad analiziram, možda je to i razlog što ja danas sviram. I harmonikaška kola na flauti, i narodne, i foršpile, i zabavnu muziku, i bavim se pomalo džezom, sve. To je zapravo vuče korene iz toga što se mene svašta zanimalo. Ono što volim da gledam, to je ono što je svima neverovatno. Verovi ili ne, ja pratim Sumore Vanje. Bio bi prezadovoljan ulaskom u finale, jer pretpostavljam da je, gledajući emisiju, ja znam da je bilo izuzetnih, ali izuzetnih izvođača. I ako bi ušao u finale, ja bih bio zadovoljan. Mogu reći, ja sam zadovoljan čovjek. Ja sam otac 4 zdrave, prave dece. Hvala Bogu, zdrav sam. Imam određeni krug prijatelja. Šta reći više? Šta više? Čovjek može da traži od ovog života. Sve ostalo je bonus. Došli. Dobro večer, bolje vas našao. Rekao ste šta više čovjek možda traži od ovog života, pa samo emisiju nikad nije kasno. Pa ja se nadam, ja sam još mlad, cvet u mladosti, tako da... Da. Nikad nije kasno. Nikad nije, koliko beše, 50? Prvih, da, postao sam većinski vlasnik svog života. Većinski vlasnik svog života. 4 dece, to je sjajno. 4 zdrave, prave dece. 4 su blizanci u pitanju ili... Pa evo, bliznakinje su 2, jedna je mlađa i sin od 5 godina. Ja mislim toliko od mene. Bravo, bravo, dobro je, dobro je. Pitam Videk odavde. Bravo, Vlado, dobrodošao, Vlado. Bolje te našao, Žiko, ćao. Tako je, baš mi je drago što si se prijavio za ovu emisiju. I zbog tebe, jer zaslužuješ to. Iako si instrumentalista, zaista pevaš fenomenalno i van svog posla u orkestru Radio Televizije Vojvodine, puno nastupaš kao pevač, je li tako? Ne samo kao flautista. Puno i priličan broj godina. Recimo od 19. pa sad, da ne računamo ako baš ne mora. Tako je, i mnogo mi je drago što si ponovio i flautu i vidjet ćete kakav će biti performans iza ove male priče koje sledi.
A pre performansa moram da predstavim, naravno, ovo fenomenalno okruženje, tvoje tri ćerke, Mija, Lea i Dunja. Molim aplauz. Kako su sele pored mene ovdje. Jedna s jedne strane, druga s druge strane. Žiko, nemoj ništa da vas pitaš. Molim te, ne pita nas kako... Mija, 24 godine, student poslovne psihologije na fakultetu... Šta kaže? Za pravne poslovi, studiju. No, kakva je to poslovna psihologija? Pa... O čemu se tu radi? Ima ona psihologija, ono, zna, ono, psihijatri, ono, kada imaju probleme, pa dođu, pa legu, pa se ono ispovedaju i tako dalje. Ne, nije to više, nije to. Što se tiče ljudskih resursa i što se tiče poslovne grane psihologije. Vi kad neko hoće da nađe posao, on, ono, ispunio na pošalje CV, obavi tamo razgovor, to je stručni deo posla, tako, da li on stručni? Pa, u suštini, da. I onda dođe kod vas i vi mu bušite po glavi, ili tako? Šta vi tu gledate? Da li je vredan? Da li je ovakav? Šta je to tema, recimo? Zašto on dobije posao, a onaj drugi ne dobije? Iako imaju, recimo, istu školu, isto, možda iskustvo. Pa, mislim da bih morala da budem konkretno u poslu da bih znala to da odgovorim. S obzirom da sam još uvijek na studijama, nemam sad neki konkretan odgovor na to pitanje. Dobro, dragi naši gledalci, da znate, došla su nova vremena, dakle... Kad prođete sve testove vezano za vaše stručno znanje, hoćete se zaposliti negde, prođete taj prvi intervju, e, onda vas čekaju psiholozi, kako se zove, poslovni psiholozi, koji vam ulaze u mozak i procenjuju da li ćete vi, da li ste vi za tu firmu ili niste. Fenomenalno, to se zove HR, je li tako sad? Tako je, da. Jeste, vi ste sad nezgodni, vi ste glavni bre u preduzeća sad. Ne može niko se zaposliti ako vi ne kažete da je sve u redu, je li tako? Pa, fenomenalno, vidimo, ovo je fenomenalna stvar. Idemo dalje. Evo, dve pričalice pored mene, Lea. Ti si, vas dve ste blizanki, je li tako? Tako je. Vas dve ste blizanki, 24 godine, studira... Je ličimo? Pa ličite, samo što se ona farba u crno. Jeste, je li ti to farba na kosa? Pa vidiš kako znam. A ti, čekaj, ti studiraš pravo. Da. Hajde pričajte sad, malo pre ste mi napale ovdje, va. Jesmo rekli da nećemo spominjati studije, nećemo spominjati... Pričat ćemo o tati, jel' tako? Čekaj, bre, plako. Zašto smo mi ovde? Pusti, tata će da peva, on će priča sam o sebi. Nego da imamo i šta ćete vi ovde. Pravo, koja godina? Prva. Prva, pa dobro, polako. Imam ja vremena, tako. Sponavljala, nisi, sad si upisala. Sad sam upisala, bila sam na filozofskom fakultetu i onda sam umeđu vremenu shvatila da ipak ne želim da budem novinar. Aha. I sad sam krenula iz početka. Fenomenal. Sad ima novinar koliko hoćeš, koga god pitaš. Pa, to vam ti priča. Medije, evo, ja sam novinar, ja ovo hoću, radim u medijama, je li tako? O, ti pravo, to je fenomenal. Ti ćeš, ona neće da prima ove zapošljenja, ti ćeš posle se sudiš preduzeće, na primjer. Nego šta. Fenomenalno, evo, našli ste priču. I da vidimo šta, najmlađa ćerka, Dunja, 22 godine, frizerka. Da, tako. Pa radiš u nekom salonu ili? Radim u Novom Sadu, da. U Novom Sadu. Samo radiš šminkanje ili frizer, sve? Samo frizera i da. To je super zanat. Pa jest. A stoji se mnogo na nogama, jeli? Pa da, ali nije teško, još uvijek sam mlada, vidjet ćemo posto. Fenomenalno. Pa ja ne bih mogao budem frizer, ja volim da se dimbat. Ali dobro, vidi, fenomenalno. Malo smo se ovako, ova cijela priča je u stvari da opustimo i vašeg oca Vladimira. Evo, žiri, par pitanja i... Izvolite, srećno. I da čujemo taj magični zvuk flaute, je li tako? Magična frula, ko to piše pisao? Mozart, nije. Čarobna frula Mozart. Čarobna, vidi kako Žika zna, vidi čarobna, magična, kako se zove. Evo, izvolite, žiri. Dobroveče, Vladimir. Dobroveče. Znači, tre sorele. Ako je tre sorele, bravo. Ja znam kako vam je. O, da. A znam i kako je tebi najmlađi. Tako da divno. Evo, kako ništa u životu nije slučajno. Tri sestre, ali moram da kažem, imamo i jednog brata. Da, imamo i brata, da, nego izvinite, molim vas, mi smo tri sestre, pa nekako se ja odmah prešaltam na to. Tako je. Biće mi drago da vas slušam večeras, pošto moram priznati da je flauta jedan od mojih najdražih instrumenata. Kada sam se dvoumila u nižoj muzičkoj školi koji instrument ću upisati, flauta mi je bila bliža, ali mama i tata su imali klavir kod kuće, pa je klavir presudio. Šta ćete vi večeras nama ovde da otpevate? Pa ja ću i odsvirati, otpevati. Biće mi zaista veliko zadovoljstvo. Živote, ženo bez morala, naravno, od Džeja. O, divno. Hvala vam mnogo.
još jedan tužan prođe dan. Milion suza, a ja jedan. Dok grlim tamo, pitam se, o, zar je život toga vreda? Pa mi dođe da glavom udarim o zid. Život je ženo bez morala, tako te samo nije stid. Teška mi duša, pa mi dođe da glavom udarim o zid. Još jednom zaspao sam sam, umorni rat mi, ljubav i želja. Dok grlim tamo, pitam se, o, zar je život toga vreda? Život je ženo bez morala, ko te samo nije stid. Teška mi duša, pa mi dođe da glavom udarim o zid. Život je ženo bez morala, kako te samo nije stid. Teška mi duša, pa mi dođe da glavom udarim o zid. Bravo, Vlado. Bravo. Bravo, potpuno nekako drugačiji doživljaj pesme. Mare, zar ne? Apsolutno, na svoj način Vlada peva. I, i drago mi je što je ovo jedno od onih večeri kada imamo, evo, druga balada od jednog od možda i najboljeg tandema, Fute Radulovića i Marijan Tucaković. I uvek su te emisije nekako još plemenitije, pogotovo kad imamo ovakvog Deliju ispred nas koji svira, peva. I vrlo šarmantno, ovako kako bih rekao, kupuje srca naših ovde u studiju žena, a boga mi i onih koje će ovo gledati. Svaka čast, Vlado. Hvala lepo. Bravo, Vlado. Sale, što ti kažeš? Interpretacija je odlična, ali ja sam fasciniran tvojom svirkom. Hvala ti, hvala sam. I voleo bi, pošto meni uvek fali članova u orkestru, šta radiš 21. decembra? Tako je, na primjer. Imam svirku, dogovorit ćemo se. I samo jedna mala digresija, pošto je i sam Saša Milošević, Mare, tekstopisac, da znaš za ubuduće. Tesna mi duša. Tako pa, je, tako je. Nije teška. Tesna mi duša, pa mi dođe da glavu udarim u zid. Meni je u ovom momentu bila teška, ali nemojte za mene. Ja bih samo nešto volila da kažem, da.
Ono što se meni, pritom divnu boju imate glasa. Ja volim ja to kažem pesak, sad ne znam kako to muzički vi to kažete, kod mene je pesak. I ono što mi se posebno dopalo jeste kad ste svirali i kroz sviranje vam se osetila emocija. Nekako plače instrument. Hvala vam. Hvala vama. Sjajite, Vlado. Fenomenalno. Nešto bih i ja rekao. Vlado, hvala ti na ovom divnom nastupu. Pridruži se slobodno svojim kolegama. A pre nego što vidimo ko je naš sledeći kandidat... E, samo izvini, Žiko. Ko je od vas frizerka? Vas tri? Ja sam. Najmlađa. Imao vic kad je došao Bosanac iz Švajcarske u Bosnu i došao kod frizera i pita ga ovaj frizer, kaže, je li ona, kako je gore u Švicarskoj? Pa kaže, dobro, brate, samo skupo, znaš. Kaže, sve je skupo, evo, ja došao, kaže, na godišnji odmor ovdje, pa došao da se ošišam ovdje kod vas. Pa dobro, kaže, a koliko je šišanje gore u Švajcarskoj? Pa kaže, 100 franaka, kaže Bosanac frizer, isto ko kod nas. Dragi naši gledalci, nekad neke emisije zaista znaju da budu posebne, iako je svaka za sebe puna dobre i lepe emocije. Dragana malo pre kad je rekla i zahvalila se Vladimiru na emociji, nekako želim sad da nastavim sa tom emocijom. I zamoliću Sašu da nam otpeva ovako neku tešku emotivnu pesmu, a ne mora to da bude ceo orkestar, nego recimo naš Joca će se latiti svog klavira. I molim jedan aplauz. Evo, Sale, ja ću doneti mikrofon. I evo, trčim na scenu. Dragi naši gledalci, emocija. Izvoli, Saša. I slobodno reci šta ćemo pevati. Evo, ja ću biti ovdje. Imamo li želja? Ajde. Gago, šta ćemo? Joj, Sale, ti znaš da ja sve što ti kreneš da pevaš, to je meni... Pa ništa onda, ha, mol, može, jel? Ha, ha. Ne dam vjetru, ne dam nikom. Da te prati i s tobom više. Da se kiti tvojom slikom. Tjeram vjetar, tjeram kišu. Svatko nosi svoje breme. I u srcu ljubav spaja. Pođi spati, već je vrijeme. Budi dobra, lijepo sanja. Ne dam vjetru da te dira. Ne dam kiši da te kvasi. Samo noć nek tiho svira. Samo večer nek te krasi. Sve će zvijezde s tobom leći. Pune tajni putovanja. Prije sna ti moram reći. Budi dobra, lijepo sanja. Budi dobra, lijepo sanja. To je ta. To je ta. To je ta. To je dobrojalno. Evo, dragi naši gledalci, posebna emocija u ovoj emisiji. I evo, sljedeći kandidat, molim režije da nam pusti prilog. Uživajte, prijatelji. Ja sam prvenstveno majka, domaćica. Imam svoj neki mali privatni posao i naravno pevam jedno 15 godina. Kad sam bila mala, ja sam izuzetno lepo crtala. I
jednostavno išla sam i na neka takmičenja i to mi je bilo san, znači, da upišem, znači, likovnu školu i sve to, ali pošto sam ja iz malog mesta i zbog, naravno, tad je bilo neko drugo vrijeme, situacija drugačija, nisam to upisala. Završila sam za frizera, ali se nekako u tome nisam pronašla. Počela sam aktivno da pevam sa 23 godine. Ja sam imala pauze umeđu vremenu, tako da po nekoliko godina, ali da se skupi sve ukupno 15 godina pevam. Radila sam kao recepcionar, radila sam u butiku. Sve što je moglo, znači, da donese neku zaradu, naravno, meni, porodici, da pripomognem roditeljima. Pa sebi bih najviše zamerila, pa da se kaže, jezik. Znači, to me možda u životu nekoliko puta upropastilo. Moj sin je jedno izuzetno pametno, talentovano dete, znači, koje je odličan đak sa svim peticama, sad je prva godina srednje škole, programer. Inače, svira 5 instrumenta. Sve je počelo sa bubnjevima 3 godine, pa je onda krenula gitara, pa bas gitara, pa je upisao nižu muzičku saksofon i u isto vrijeme harmoniku. Posle svih ovih ružnih stvari za zadnjih nekih 15 godina, 20, znači, samo su se nizale ružne stvari. Kod mene uvijek bilo ono 2-3 stepenika gore, pa onda jedno 5 stepenika dole, onako beton, pa ajmo ponovo iz početka. Pa ja mislim da je možda došlo vrijeme i da u životu dođe nešto dobro. Došlica za Irenu Miletić. Dobro večer i vama. Rekla ste u prilogu da najviše što vam je u životu smetalo i što sebi zamerate, to je da ste bili brzopleti ili brzojezični, a? Pa jesam. Da tako kažem, da stvorim novu reč. Jesam, u većini slučajeva. A šta je to? Gde ste pogrešili? Što ste rekli, šta mislite? E, baš tako. Rekla sam baš ono što mislim. Pa ja mislim da niste pogrešili. Sad vidjet ćete, imate, ja mislim, malo godina, 41 samo. Ima dovoljno vremena da vidite da niste pogrešili. Nadam se. Niste pogrešili. Sigurno sam da niste pogrešili ni u odabiru podrške, već da ste upravo pogodili baš ono što treba. Evo, predstavi Irena, prvo dobroveče. Dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Bravo, Irena. Evo, pored mene, tvoj sin Andrija Kosić. Molim, pozdrav za ovog divnog dečka. Talentovanog, moram odmah da kažem. Zato što je Andrija prvi razred, gde, gimnazije, ili? Ja sam vidio tamo i morate pitam, ima i odela za kućne ljubimce? Naravno. I odelce, i čarapice, i gaćice. Kada, jel ima čarapice za kućiće? Ima. Naravno. Čarapice u različitim si... veličinama i bojama. Ne znam, nisam zainteresovan za tu temu, nešto previše. Dobro, s obzirom da su mi otac i majka nekad radili u popravnom domu, tako da se ja popravljam celog života. Fenomenal. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda, od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Niste pogrešili. Sigurno sam da niste pogrešili ni u odabiru podrške, već da ste upravo pogodili baš ono što treba. Evo, predstavi Irena, prvo dobroveče. Dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Bravo, Irena. Evo, pored mene, tvoj sin Andrija Kosić. Molim, pozdrav za ovog divnog dečka. Talentovanog, moram odmah da kažem. Zato što je Andrija prvi razred, gde, gimnazije, ili? Smer programer. Programer? Da. Van te tvoje matematike i tih binarnih brojeva, ti si jako talentovan za muziku. Tako je. Sviraš 5 instrumenta. 5 instrumenta. Počeo sam sa bubnjima 3. godine, pa prešao na bas gitaru, pa kasnije gitaru, pa onda se upisao u muzičku školu nižu 4 godine saksofona i u isto vrijeme harmoniku. Bra. I tako da je. Fenomenalno. Vidi, nije li čudo? Izvini, znaš li ti, Andrija, podatak da je Žika jedan od najboljih bas gitarista? Naravno da znam. Grupa Ritam srca. Ritam srca, da. Ja jesam svirao bas gitaru dok sam svirao, kažu, i jesam to radio od srca, kao i ovi momci. Bio sam posvećen, ali gitaru ne svira već 20 godina. Ali, interesantno je da je tvoj otac bio i još uvek je bas gitarista. Još uvek je bas gitarista.
Jeste, u stvari tvoji roditelji su razvedeni. Jesu. Da li funkcionišite normalno, tako? Viđaš Ćaleta? Svake dve nedelje. Bravo, svirate nekad zajedno malo? Naravno. Stvarno? Naravno. Ali ide s majkom nekad na tezgu da sviraš? Pa, ja sam htio da idem koliko puta, ona kaže još si mali, sedi kući. Fenomenalno. Dobro. Fenomenalno, i to je lepo, šta, razveli se ljudi, nema to nikakav... To se, mislim, prosto dešava, dešavalo se i pre, dešava se i sada, ali mnogo mi je drago što imate i vi dostojanstvo, nanosite i taj razvod, i to je jako važno, i što vaš sin redovno posećuje, naravno, i svoga oca, i zato što imaju taj jedan odnos koji je jako bitan za decu, i bravo, pozdravljam sve roditelje koji ne brane decu kad se razvedu, pa ne daju deci da se... Deca nisu kriva zbog vas. Tako je, naravno, pozdrav, naravno, za takav vaš stav, naravno. E, pa i sad ovo. Imamo Aleksandra Savića, prijatelj i kolegu. Molim pozdrav za aplauz Aleksandrica. Nije Aleksandrić, be. Aleksandar Savić. E sad, vrlo mi je interesantno. Pored toga što je on klavijaturista i svira u bendu zajedno s tobom, taj bend se zove Diva Band, jel tako? Radite ono, proslave, šta god već rade dobri orkestri. A meni je ovo interesantno. Kaže, vlasnik Pet Shopa. Jel tako? Pet Shop. Da, ranio sam kućne ljubimce, hrana za životinje, oprema. Skoro ne spojivo sa muzikom. Nije muzika, to je isto životinje, isto vole muziku. Jeste, ja sam isto gledao sam, recimo, krave daju više mlijeka kad im se pušta moza. Naravno, naravno. Jeste, ispitivali su to. To je naučno dokazano. Probali su, puštali su im tehno muziku. Nije išlo sa tehno muziku, nije. Verodnjake, pop muziku, krave su se malo otimale, ritale, ali ne više daju mlijeka kad se pušta, recimo, ozbiljna muzika i moza. Ja opet moram sad živjeti. Sad opet moram te prekinuti kad si došao na tu temu. Kad je učiteljica, sad drži čas i kaže đacima, ajde, kaže, naravno radnja se opet dešava u Bosni, ajde, kaže, djeco, kaže, šta vi prvo primijetite na meni, ja ću da vam kažem čim ćete se vi baviti kad porastete. Kaže, ustaje mala Fatima, kaže, učiteljice, ja vidim da vi imate lijepu, dugu, plavu kosu. Kaže ona, o, bravo, pa ti ćeš biti frizerka, super. Ne? Kaže mali Mujo, ustaje, kaže, učiteljice, ja primjećujem da vi imate lijepe, bijele zube. Pa kaže, bravo, ti ćeš biti stomatolog, odlično, super. Ustaje Suljo, mali kaže, učiteljice, ja znam da ću ja cijeli život da muzem krave, ali nema veze. A možda će da bude i estetski hirurg, šta znaš? Tako je. Evo, nastavljamo u tom ritmu, pazite sad ovo. Mene mnogo interesuje ovo Pet Shop. Ja sam, ima to ovdje i u Beogradu, ima po ovim velikim centrima i posebne prodavnice. To su ima, stvari... ima. Za ove moje... Ja se stalno susrećem s tim. Da, ja moram ovo prevedem ovim mojim župljanima dole i okolini, a i ljudima koji ne znaju šta je Pet Shop, to je znači prodavnice, gdje se prodaje hrana za kućne ljubimce, ali između ostalog, ja sam vidio tamo, i morate pitam, imaju odela za kućne ljubimce? Naravno. I odelce i čarapice i gaćice. Kaži, jer ima čarapice za kućići? Ima. Naravno. Čarapice u različitim veličinama i bojama. Zimski imaju. Imamo jakne. Tako je. Ima, prave vunene čarapice za kućići. I vunene. Zimske. Više se gleda da budu malo neklizajući onako. Vuna se kliza malo, tako pa bude da smešno. Da se ne klizaju po ledu kad pade sneg, jel tako? Naravno. Ali interesuje me sad ovako. Ti, kod tebe dolaze ljudi, i to su različiti kućni ljubimci, imaju ljudi svakojaki ljubimci. Tako je. Šta je to najinteresantnije, recimo, nešto, šta ljudi dođu, pa imaju nekog čudnog kućnog ljubimca? Pa recimo, ljudi dođu i imaju ježa. Jede. Čuvaju ježa. I hoće da kupe povodnik za ježa, da šetaju ježa. I onda svašta možeš, onda se iznenadiš i ti koji radiš tu, pa se iznenadiš onako, kako sad ježa ide na povodnik. Ali dobro, dešava se. I gdje ga vodi? I postoji, što je najinteresantnije, postoji prave, povodnik firme za ježa, ima prave. Tako je. Tako je. I kožil, skupo to, jasno. Pa nije puno skupo. A, nije. Nije puno skupo, da li što je čudno pa da... Šta ima još interesantno, recimo, ljudi što... Pa postoje povodnici za papagaje. Šetaju ljudi. Kako bi šeta papagaje? Pa, zakače ga lepo za povodnik, za nogicu i ide gradom i šeta papagaje. Ovo mi super. Šta ima još interesantno, recimo? Je li ima neki... Ajde, to znamo, ptice, kučići, mačići, to je sve jasno, tako? Tako je.
Ali ima neke, ima neki gmizavci ili tako nešto? Čuvaju ljudi i zmije i guštere i bube. Kako bube? I bube čuvaju kao ljubimce. I dođe da kupi hranu za bube kod tebe? Pa baš ne dođe da kupi hranu, mislim da buba nađe i sama nešto. Ne znam da li je pusti po kući da prošeta pa da nađe ili, ili je hrani nečim. Ali nisu tražili hranu. Čekaj, čekaj, sad traže opremu za njih. A šta traže za bube? Čekaj. Traže opremu za njih, traže lampe. Traže, lampe da, za bube. Da, posebne neke lampe, lampe terarijume. Da se sunčaju bube. Da se sunčaju bube, lampe da imaju. Dobro. Hrano da se imitira priroda što više. A čekaj, još je nešto interese. Ja zaista volim životinje. Mislim, i ljubav prema životinjama je prosto prirodna stvar, je tako? Ali ja mislim da to oni imaju, imaju ljudi koji tu imaju izraženu ljubav, je li tako? Pa tako je, životinje dosta toga zamene ljudima. Kad recimo ostanu sami, kao što je sad masovno da su deca otišla u inostranstvo, ljudi ostanu sami, i ta životinja njima, eto, unesim neku radost u kuću. I to je vrlo lepo, čak oni se posvete tome, popunim vreme slobodno koje imaju. Ide to ponekad i u krajnost, ali je generalno, generalno je... Dobar lek. Kako ide u krajnost? Pa ide u krajnost da se previše posvete, pa mnogo tuguju kad ih životinje napusti, ako, jer kraće živi od ljuda. Dobro, to je logično. Da, ali... Kad se vežeš za nekom, pa te ne moraš da tuguješ. I mene devojka kada stavi, ja tugujem. E, znaš ti, živim dva, tri dana, realno, ali stvarno tugujem. Moram ti ispričam jednu istinitu priču, a tiče se upravo hranjenja. Drugar moj se razveo i kaže da mu žena ne bi nedostajala, on kupi zmiju i terarijum. Kaže, i tako je nazvao, dao je nadimak po njoj. I sad priča pred drugim mojim drugarom koji se ne razume baš u životinje. Pa što nije promenio ovaj vrstu? Ovaj se žali, pa jeste posle. Kaže, neće da jede miševe. Znaš, a ovaj drugi sedi tu, Ljuba, moj drugar, misli da ga i poznaješ. Kaže, vodi računa, kaže, da ne kupiš mungosa, kaže. Znaš, da ti ne uvale mungosa, ti udavi zmiju, znaš, tako da. jako interesantno. Znači, postoje ljudi koji onako malo to i predimenzioniraju, a? Pa, da, ali nije to iz loše namere. To je jednostavno se čovjek veže, neko je više emotivan, neko manje. Tako je, tako. Evo, malo pre smo pričali, imali smo u emisiji temu vezano i za tu, da kažem, pričali smo i o konjima i jedan je ovaj naš kandidat, kao što si video, i ima i golube i konje i tako dalje. Lepo, naravno, životinje treba voleti, ali nemojte da zaboravite na ljude oko sebe. Volite i ljude i ostavite deo ljubavi i za ljudski svet. A sada se posvećujemo muzici. Draga Irena, žiri je tu. Izvolite, žiri, dobrodošla. Ajmo. Ja bih vam postavio samo jedno pitanje. Rekli ste da ste svašta radili u životu, da ste bili i frizerka i na recepciji i u butiku. Zašto vam nije prioritet bilo pevanje? Pa uvek je nešto drugo bilo preče. Prvenstveno porodica. I svašta se nešto dešavalo, tako da su se pravile neke pauze i nije bilo vremena za tu... za taj posao. Sad je došlo vreme za vas. A sad je moj sin rešio da je došlo vreme za to. Došlo vaši 5 minuta. Da. Aj, bravo. Uživajte onda. Samo moram da kažem. Šta slušamo samo, Irena? Irena. Koju pesmu slušamo večeras? Oči, oči od Suzane Jovanović. Bravo, ali pre nego što orkestar, naravno, zasvira, moram da kažem na šta si mislila kad si rekla da je tvoj sin zaslužen što si večeras ovde sa nama. Dakle, za ovu emisiju čak nisi ni imala ni hrabrosti ti sama sebe da prijaviš, nego je tebe prijavio. Pa ja sam po prirodi veliki tremaroš i uvek mi je to bilo nekako malo ono, da ne mogu ja to. E onda je on došao na ideju da mama, možeš ti to. Ja sam dakle, rekla u redu, prijavi me, i kad su me pozvali ja sam bila u šoku. Tako je, evo kakav jedan lep primer kako deca daju u stvari veliku podršku roditeljima i jedan dodatni stimulans u životu. A sada da vidimo šta beše. Tvoj pogled, Suzana Jovanović. Ajmo, momci, jedan dobar narodnjak. Ajmo, opa! Thank you.
Ko da nosiš magiju u sebi. Tvoj pogled svaku podirne, osmeh svaku ponizi. Ali opet s tebi tele tebi. Oči, oči, tvoje oči, kao sjajni biseri u noći. Oči, oči, kad me gledaju, mojoj duši mira ne daju. Oči, oči, tvoje oči, kao sjajni biseri u noći. Oči, oči, kad me gledaju, mojoj duši mira ne daju. Jeli, gde svira Diva Band? Diva Band po raznim veseljima, klubovima, svuda je nas pozovu. U kom kraju? Pa generalno u našem kraju, od Beograda do Niša. Uj bre! Svuda nas ima pomalo. Do pola Srbije? Pa pola Srbije. Te oči lako osvoje, usne lako opiju. Zbog njih noge lepe se za tebe. Lako osvoje, usne lako opiju. Zato tebe želim pored sebe. Oči, oči, tvoje oči, kao sjajni biseri u noći. Oči, oči, kad me gledaju, moje duši mira. Bravo Irena, ovu pesmu je izvela Suzana Jovanović, prvi put je čujemo za ovih 8 godina, ali je tražena veseljima. Dosta. Da, da, pretpostavljam da ste zato i izabrali. Mare, izvoli. Pa da, postoje pesme koje imaju, da kažem, svoj comeback, koje u svoje vreme možda nisu bile tako veliki hitovi kao što postanu ovih dana. Zato je Irena to izabrala, to sam siguran. Ja svakako i svojim pevanjem doprinela da ta pesma još više podsete, da se ljudi još više podsete da iste pesme. Dobrodošli, Irena. Hvala. Bravo. Dragana, izvoli. Vi ste nas ovamo vašom energijom potpuno razvalili, kako se to i kaže. Hvala vam na tome, stvarno fantastična energija. Opet, ja se ne poznajem pesmu, pa ne mogu nešto da pričam. Nije ni moje da muzički nešto pričam, meni to bilo fantastično. Ja mogu da opet pričam o onome što sam ovde osetila. Osetila sam vašu energiju i hvala vam na tome. Hvala. I dobrodošli. Dobrodošli, da, nikad nije kasno. Tako da, ja vam želim uspeh u svemu. Sale, izvoli. Intonativno, jako tačno, samo obratite pažnju malo na trilere, malo na trileraciju, malo je bilo ravno. Znate da ona tu ima malo više, trilerčića malo više. Eto. Obratit ću. Trema malo, ali obratit ću. Hvala puno. Bravo. Bravo, izvolite Irena, pridružite se svojim kolegama. Mi gledamo i slušamo šta nam poručuje naš sledeći kandidat u svom profilu. Svi misle da sam baksuščina neka i mrgude, znaš, čak me izezaju mrgude. Treba mi vremena da se opustim, a kad se opustim, onda mogu i da budem neobuzdan. Baš kao klinac sam, kao i većina, makar dečak u to vreme, maštao da igram fudbal. Za Zvezdu, naravno. Kasnije sam, voleo muziku. Nisam imao neke velike snove. Pa u osnovnoj školi me, da kažem, prvo neka nastavnica muzičkog čula, terala me da idem u hor, ja tad nisam hteo. Međutim, posle u srednjoj školi je isto bio neki hor, imali smo tu neke nastupe sa nekim drugarima s kojima sam pevao, odnosno oni su svirali, ja sam pevao u horu, tu sam počeo da učim da sviram i gitaru malo za sebe. Ja sam studirao 3 godine, pa sam to prekinuo, pa sam onda se zaposlio u vojsci tad Jugoslavije.
pa sam posle toga radio u distribuciji štampe do 2007. 2008. Pa sam vozio taksi, pa sam od 2017. konstantno na tehničkom pregledu. Ja sam porodičan čovek, suprugu imam, radio u obezbeđenju, u popravnom domu. Imamo sina i ćerku, 21 godinu sin, 24 godine ćerka i imam tri psa, imam 15 mačaka, mislim, ono, volim životinje, volim dvorište, volim vrt, volim biljke, sadim ukrasno bilje, volim da pevam, ne kažem da znam da pevam, naravno, i šta ja znam, eto, nešto mi, što bi rekli, kvrcnulo mi tako da se prijavim, nisam očekivao da me pozovete, ali tu je šta je tu je. Kruševca, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Čula sam, svime ste se bavili u životu, mnogim u stvari stvarima ste se bavili. Nije vas isto interesovala astronomija možda? Nije, ali... Ali nije kasno da se zainteresujete? Nije, ali ne bih preporučio nikome da ga ja sanjam. Što? Ne izađeno dobro. O, pa zamislite, što sad treba da se uplašimo svi ovde, a? Ma ne. Ako slučajno večeras odete kući, završi se emisija i sve i vi nas sanjate. Dobro, neće, ovo je prekretnika, nije kasno, krećemo iz početka. Aha, da, ovo se kreće iz početka i ovo što je do sada bilo ne važi se. Znači sad kad sanjate, bit će dobro. Od prilike. Dobro će biti. E, sada, mene interesuje što je Žika sam. Okolnosti su bile takve da ovog puta niko nije mogao da dođe sa mnom, ali dobro, ja ratujem sam, pa ako bude druge prilike, bit će nas više obećavno. Fenomenalno. Ajmo da vidimo, kako se zove tvoja supruga? Moja supruga se zove Jasmina. Evo, pozdravljamo naravno Jasminu, naravno. Čekaj, šta reći o dece? Ćerka 24 godine i sin 21 godinu. Gde, šta ona radi? Ćerka ne radi, a sin studira u Sloveniji, završava fakultet logistike. Bravo, pozdravi za njega iz Slovenije, a ćerka je mogla, pošto ništa ne radi, mogla je dođe ti pravi društvo ovde. Da, ne priču sad, neke okolnosti su ispale takve kakve jesu, ali... Evo, Jovane, mi smo uz vas. Mi smo uz vas, Jovane. E, pa da. Evo, pozdrav, naravno, pozdrav za Kruševac. Nego, stani, rekao si tamo, sve, taksista, ovo, ono, volim ovo, više ne znam čovjek o čemu se radi. Tehnički pregled, jedan put, bum, neko, ko radi obezbeđenje, popravni dom, Kruševac? Supruga. A ona tamo radi? Da. Radi obezbeđenju, kako bre, supruga, mislim, malo mi je to bilo čudno. Pa, za... A, čekaj. Za ženski deo. Ima i ženski deo popravnog doma, jer mi svi mislimo da u popravnom domu samo idu ovi muški delikventi. A u stvari postoji ženski delikventi, je li tako? Tako je. Kad kažeš, majke mi, evo, stvarno razmišljam, kad pomisliš na popravni dom, znaš, ono, sivi dom, svi ovi filmovi po zatvorima, obično pomisliš na muškarci, je li tako? Imate nestašni muškarci, je li tako, pa prave razvarazne... Igrarije posle idu u popravni dom, ali popravni dom to je u stvari za ove koji nisu punoletni. To nije klasičan zatvor, jeli? Točno. Aha, ima znači i ženski deo popravnog doma. Dobro, i tvoja supruga je tamo. I oni se poprave tamo, tako? Uglavnom. Pa kad se zove popravni dom, on je za popravljanje. I oni budu jedno vreme, poprave se i onda shvate u stvari gde su grešili, jel tako? Tako bi trebalo da bude. Imaš ti malo tu nekih saznanja, na primer... Koliki je procenak ti što se poprave ili to mora... Ne znam što. Ne znam, nisam zainteresovan za tu temu, nešto previše. Dobro, s obzirom da su mi otac i majka nekad radili u popravnom domu, tako da se ja popravljam celog života. Fenomenalno. Dobro, vidi, čovek uvek može da se popravi. Malo pre bio novinar pre emisije, pa mi pita Žiko, po neko hiljaditi put jedno isto pitanje, zašto u životu nije kasno? Ja kažem prosto i mislim da je to najbolji odgovor. Nikad nije kasno da popraviš sebe.
kakav god da si i koliko god dobar da si ili loš, ali nikad nije kasno da poradiš na sebi i da se popraviš. Bravo, i ovo je jedna prilika. Točno. I pozdravljamo popravni dom u Kruševcu. Molimo vaspitače da vodite računa, da ta deca tamo lepo, da im prenesete znanje i oni malo se poprave i posle lepo se vrate normalno u društvo i da budu jedni pristojni i korisni građani ovoga društva. A evo, stiže nama žiri, pa nam stiže posle i riblja čorba, jedna fenomenalna pesma. Aplauz, dobrodošlice za našeg Jovana Kneževića. Hvala. Dobroveče, Jovane. Dobroveče. Mene interesuje, ovdje ste napisali da se skupilo staro društvo, je li tako? I da ponovo oživljavate pesme iz mladosti koje ste kao, je li autorske pesme vaše? Jes, jes. Neke dve pesme smo snimili. U zadnje vreme ili u ono vreme? Snimili smo ih pre par godina, napisani pa, su kad smo mi bili srednjoškolci. U naše vreme to bilo nezamislivo da dečaci budu bez gitare i da izađu u grad bez gitare. Tako da mi smo tad pisali neke pesme, pravili muziku. I kako, koliko ste godina imali kad ste to pisali? Oko 14, 15, 16. I kako 16. vam sad zvuče te pesme? Pa malo smešno, ali dobro. Nešto smo malo promenili i tako. Aha, ali dobro, biće, ugledaće svetlo znana. A šta ste slali ovde kao vaš, neki da kažem, demo snimak? To sam slao. A, te baš. Te pesme. Ja ne pevam, ne nastupam, ne živim od muzike, nisam ni došao ovde, to sam rekao u profilu, da mi ovo bude neka odskočna daska. Jednostavno sam želeo da jednom zapevam sa vrhunskim muzičarima, ozvučenjem, pa to je to. I bez obezbeđenja, mislim, ovde. Da, da. Ja mislim da ti nisi nikom ni rekao gde si pošao danas, ali nema veze. U svakom slučaju, želim ti dobar nastup. Šta slušamo? Ostani džubre do kraja riblja čorba. Važi. Dok stoji za šankom, delimično pijan, mrzeći pomalo i sebe i druge, pravi roker. Bravo rokeru! Ubijam lagano konjak, cigarete, prijatelje dobre, moje verne sluge. Nisam od onih koji cvile, više te nemam, šta tu mogu, ja ću se posle odvući kući, samo da popijem još jednu snogu. Nisi valjda luda da se stidiš, što si me prognala istočno od raja, bar se nasmeši kada me vidiš. Ostani đubre do kraja. Znam neću moći još dugo da zaspim, beskrajno duge proklete noći, kako su pogrešni dani bez tebe. Ma tu mi ni biće ne može pomoći. Nisi valjda luda da se stidiš, prognala istočno od raja, pa se nasmeši kada me vidiš. Ostani đubre do kraja.
si kada me vidiš. Ostani đubre do kraja. Znate šta? Evo vama novog zanimanja. Pošto ste rekli da se niste bavili pevanjem, da ste samo hteli da probate, evo, očito da ćete imati neko novo zanimanje. Ovo. Saša, izvoli. Ja u ovom vašem predstavljanju, u stvari, kada ste govorili o sebi, jedino vam nisam poverovao u jednu stvar, to je da ste baksušće, to nema šanse. Hvala. Ostalo vam sve 100%, verujem, i još ste mi draži što volite riblju čorbu. Ja sam zakleti fan riblje čorbe i Borisa Žića. Bravo. Dragana, izvolim. Ja se apsolutno slažem sa Saletom i definitivno ovo vas je čekalo sve ove godine. Nikad nije kasno, ali... Naravno. Ipak trebalo je ovim ranije da krenete da bi nam ulepšali život. I ja sam vam rekla malo pre uz vas, mu ja sam večeras uz vas, sigurno. I sad moram ja još nešto da vas pitam. Ja moram još nešto da vas pitam. Znate li vi onu pesmu? Hej, Jasmina, sreća moja. Hej, Jasmina, živote moj. Znam li, ne znam reći skroz kako idu. Reci srećo, gdje si sada? Ne daj srcu da se na... Valja tako, ja ne znam. Ej, Jasmina, srećo moja, tako nešto ide. Tako, ja. Nisam baš za narodne, nisam ni zove, kamo, mislim da peva. A vi ste car. Bravo, Mara, izvoli. Meni je bio super nastup, Jovanov. I mislim da uopšte nisi pogrešio što si se danas zaputio za Beograd i što smo imali prilike da te čujemo. Ma naravno. Zaista. Sjajna avantura. Hvala vam. Ja mislim da nisam pogrešio, ja sam oduševljen svime ovim i svaka vam čast. Bravo. Bravo, svaka i vama čast. Hvala i vama puno. Izvolite. Pridružite se svojim kolegama. Poštovani gledalci, videli smo i čuli svih šest kandidata večeras. Sada ćemo u jednoj kratkoj retrospektivi onako da čujemo i vidimo šta su i kako su nam pevali. Žiri za to vreme određuje tri kandidata koji idu direktno u drugi krug. Podsećam vas, ovo je poslednja emisija prvog kruga, dakle već sledeće nedelje ćemo imati priliku da vidimo naše kandidate sa svojom podrškom kako pevaju. Da li će to biti njihovi prijatelji, njihovi rođaci, braća, sestre, familija, najuža, najšira, ne znamo. To ćemo videti, ali u svakom slučaju znamo da volite i te kako da gledate taj drugi krug. Onda se vraćamo u studiju pa ćemo videti šta će publika u studiju odlučiti, koji je to kandidat koji ide dalje. A nakon emisije znate šta vam je činiti. Facebook stranica Nikad nije kasno i glasate za svog favorita. Se može ponovo bi za te srećo moja i umro bi za te. Pa mi dođe da glavom udarim po zid. Oči, oči, tvoje oči, kao sjajni misteri u noći. Oči, oči.
Bravo za Branka, Draganu, Slobodana, Vladimira, Irenu, Jovana. Bili su sjajni. Ponavljam, ovo je poslednja emisija prvog kruga i sada ćemo čuti šta je žiri odlučio. Koje su to tri kandidata koja idu dalje? Dragana, pretpostavljam da ćeš ti da saopštiš. Pa naravno da su meni najteži deo dali, nemo što drugačije. Ja moram samo da pročitam. Da. Ajde. Evo ovako. Op, op, op. Moje imenjakinja, Dragana Gaga Petrović. Dragana Gaga Petrović ide u drugi krug. Dragana, izvolite, izvolite. Kaži bravo. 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 Bravo, Gago. Šta ja? Mali Branko. Mali Branko. Mali Branko, bravo, mali Branko. Ljudi, zaista ste svi bili divni. Izvinite. Vladimire, dobro nam došao. Bravo! Stanković Vladica, bravo Vladimire! Bravo, Vladiko, bravo majstore! Hvala žiriju, molim publiku da uzme telefone u svoje ruke. Slobodan Tešić, broj 1, Irena Miletić, broj 2 i Jovan Knežević, broj 3. Vi, publiko, radite svoj posao, birajte vašeg favorita, a ja ću, evo, Draganu, pošto je ona saopštila odluku žirija, odmah da pitam šta je to nešto do nove godine što te lepo čeka i šta je ono što planiraš sada? Pa, evo, i dalje snimamo seriju od jutra do sutra i tome se vrlo radujemo i to divno ide. Takođe, vratili smo se pozorišnoj sezoni. Ana Karenjina, neki to vole vruće musical, Samci i samice. Očekuje me premijera filma Ko živ, ko mrtav. Tako da, naravno... Znači, to sve stati do nove godine. Da, jedna divna predstava Kabare Mikija Damjanovića s kojim, eto, vrlo često putujemo, to je Kabare poetsko-muzičko veče, čeznem da vam kažem. I to je onako nešto gde mi, glumci, tu malo mešamo prste i zapravo i pevamo i govorimo poeziju, pa eto tu možemo da radimo sve ono što želimo i što volimo. Naravno, i publika da uživa, bravo. Sale, koncert u Novom Sadu smo najavili. Pretpostavljam da do nove godine nisi slobodan. Nisam slobodan do nove godine, ani za novu godinu. Da, to. Družimo se u Novom Sadu u Spensu 21. decembra. Za novu godinu sviramo u Beču. Bravo. U klubu Trezor. 1. januara sviramo u Kotoru. 2. sam u Podgorici. I posle tamo Božića planiram malo da odmaram, malo da idem negde u toplije krajeve, to mi je ono. Bravo, Sreće, zaslužio si, Sale, ja sam odmorim, hvala. Ali sam postavio uslov, idem na 3 nedelje, ako ko hoće sa mnom, može. Dobro, prijavljeno, ako imamo slobodno, prijavljeno. Prijavljeno. Mare, YouTube kanal, čini mi se da je to nekako sada najaktuelnije. Pa jeste, još uvek onako u zaletu jednom onako dobrom, free zone. Free zone, da. Sad ćemo od nove godine posebno imati dosta iznenađenja. Evo i Sale mi je dao načelan pristanak da odradimo neki kaver i tako. Tako da, ako bude i Dragana imala vremena, naravno, od svog posla. Imaću i ja, nemoj ništa brinuti. Znaš, ono jednu moju, tako da nemoj brinuti. Pozivam ljudi da zaprate kanal, evo i naše gledalce ovde, a i ovi što nas gledaju od svojih kuća, tako da, eto, imat ćemo svašta još da ponudimo. Bravo. Bravo, kada se zove Free Zone. Free Zone, je. Slobodna zona, tako je. Slobodna num. I ovo je, dragi naši gledalci, slobodna jedna zona u ovom svemiru. I u ovoj slobodnoj zoni mi smo i u ovoj emisiji svi zajedno uživali. Ja sam posebno uživao zato što mi je večeras Dragana došla ovde i dala jedan poseban... Nisi samo ti uživao. Žar i jednu posebnu energiju. Dragana, hvala ti. Dragana te je pitala za planove do nove godine, a ja ću ti kajem, recimo, za sledeću godinu, pošto sam ja ovde neka baba Vanga koja predviđa neku budućnost. Mislim da u sledećoj godini može da ti se desi jedna ozbiljna ljubav i onda se vratimo na početak emisije gde ćeš otpaviti tu pesmu, ono onako, gde ćeš kao mlada, recimo, svoj mladoženje da otpevaš pesmu, recimo, može da se desi sledeće godine. Žiko, ako se to desi, evo sad i kažem, vi ćete pozvani.
Mene da zoveš da ja budem u komisiji, da ja gledam kako se mladoženja ponaša. Vidi, sad ide, hteo sad si ih rastero sve, ja da ti kažem. Ne. Sad neće imati hrabrosti. Evo, naravno, šalimo se i dobro nam je bilo i fenomenalne emisije, dragi prijatelji. Evo, tu smo gde smo, uvek nasmejani, Dragana. Tako lepo je, sad, evo, kao i uvek. Da vidimo ko će biti nasmejan sad posle odluke naše publike. Pa ajmo da vidimo kako je publika glasala. Evo, gledate kako je publika glasala, kako su rasporedili svoje glasove. I ovaj aplauz je upućen Jovanu Kneževiću. Jovan Knežević, da, to ste vi. Jesam ja vama rekla. Budući pevač. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno.